Ovde je odrađena, znači, instalacija ozvučenja. Tu unutrašnju, znači, imamo instalaciju ozvučenja. Imamo na delu gde se neka adaptacija vrše, dorada, struje, znači, priključica osvjetljenja, to je mali deo tamo. Znači, gde će da bude kao možno, i sad, znači, nova instalacija, lava boje, mislim, ono za pranje ruku i... Krov je završeno, znači postavili su novi krov ili sve opštice, sve, tako da nema više, neće da se meni, znači novi kancelarija za administraciju. To je bio prostor koji Marko koristio, mi se da kada smo otvorili. A ovo je ovo veći prostor. A to je ranije bila kuhinja, tu su bili šporedi gde su oni kuvali. Ovde će da bude đačka zadruga, verovatno, i gde će da se... Saobraćajnica sa radi, asfaltira se, znači plato. Znači, uređuje se kompletno od ovog dela do onog tamo gde ste vi ušli, pa čak i ono ulaz pored. Ovo je vrlo važna stvar. Ugrađivanje dvorišta, da, za bezbednu testu. Gori dela bojze, možda se vidi. Ja vas ono sve u najbolje, zato da to neki.